Vidite sami na predlog, jednoglasno je podrška data Novicu Tončevu, do sadašnjem predsedniku regiona Istočne Srbije, ali s njim su stvarno imali dobru saradnju. Ja sam bio član izvršnog odbora Fonda Saveza regiona Istočne Srbije i član sam bio se jedno vreme i potpredsednik. Slaviša Kokeza je počeo nešto da radi u srpskom futbolu, ide na bolje, reputacija se kvalifikovala na svetsko prvenstvo, sad imamo kvalifikacije isto i ja očekujem da njegov rad doprinese tome da naša reputacija postigne što bolje rezultate i u Evropi i u svetu.